Traži se bolje sutra. Nedelja je i ustala sam u 6:30. Jutro je bilo neutešno mračno dok sam kupovala novine, hleb, pogačice i jogurt. Izgleda to čudo. Pomislila sam, ogledajući se u izlogu mesarnice, gde sam čekala na redu, samo da me ne vidi neko poznat. 600 grama mlevenog molim. A onda sam se brzo vratila kući, istim putem, vukući za sobom svoja večna kolica za djecu. Onda sam skuvala kafu. Onda su deca doručkovala. On se probudio, uzeo prednji deo politike, na čije su naslovnoj strani bili neki novi ratovi. Deca drugi deo da vide bioskopski program. Nije važno. Pročitat ću novine kasnije. Ali nisam. Uspremila sam sto. Sitno iseckala crni luk. Potopila krišku hleba u hladnu vodu. Razbila jedno jaje, dodala peršun, soli, bibera. Izmuljala sve to u ravnomernu masu. Pomislila na mamu, koja mi je naučila da pravim faširani šnicl. Onda je on otišao u Balkan na pivo, a ja sam, čekajući da se skuva krompir za pire, slušala neku pevačicu, kako priča voditelju studija B, na čemu sada radi. Onda su faširane šnicle, prethodno uvaljene u brašnu, bile gotove. Sipala sam ulje u salatu, stavila na sto tanjire, viljuške, noževe, papirne salvete, slanik i izrezala sam hleb. Onda se on vratio iz Balkana. Kako je napolju? Hladno. Opet faširane šnicle, kazala su deca. Ostavite mamu na miru, rekao je. Onda su ručali. Onda je on zevnuo i otišao da spava. Deca u bioskop, a ja sam pospremila sto, oprala tenjire, šerpe, tavu, obrisala mrve. Imali bi smislenijeg posla od ovog. Radila sam čitavo prepodne, ničega. Traga nikako. Pogledala sam u ruke i utvrdila da za njih nema nade. Onda sam skuvala kafu, uključila televizor. Neka nedeljna utakmica. Gledala sam u zeleni ekran, preko koga su tamo amo trčali zgodni momci. Onda sam bacila pogled kroz prozor. Nigde niko. Onda se on probudio. Koje je poluvreme? Ne znam. Rezultat? Ne znam. Šta ti je? Ništa, nisam uključila ton. Onda smo ćutali, gledali televiziju. Onda su se deca vratila iz bioskopa. Kakav je bio film? Onako. Neko je telefonirao. Kako si? Dobro sam. I mi smo dobro. Onda sam spremila sto za večeru, tenjire, viljuške, noževe, slanik, jaje na oko, sir, hleb i salatu od krompira. Opet jaje na oko, kazala su deca. Posle sam oprala tavu, produžila sam sinu farmerice i ispeglala ćerki kecelju za školu. Šta ima na televiziji? Nema ništa. Ljubila sam decu pred spavanje, istuširala se, stavila na lice kremu za noć i navila budilnik za 6. Sutra je ponedeljak, radni dan. Onda je on zaspao, a ja sam još dugo u postelji slušala kišu. U ovom malom oglasu traži se
bolje sutra. Traži se čovek koji je napisao ovo pismo. Nemate dugo na Savi. Znam, to te više ne zanima. A ja sam još uvek u starom sidrištu, na onom istom starom čamcu, sa motorom u 4 konja. Sećaš li se koliko nam je vremena bilo potrebno da savladamo reku i pobegnemo daleko od svih ostalih? Ali kada bismo stigli gore do Makiša, zaboravljali bismo sve nevolje i stari čamac i umašćene svećice. Bili smo siromašni, da se skijamo na vodi, da sam te vukao na konopcu uz reku. Sećaš li se? Najlepša haljina u kojoj sam te ikada video, bila je ona od vode koju si navlačila na golo telo. Čujem da si postala stjuardesa. Lepo. Sada više ne plivaš. Sada letiš i ništa ti više nije daleko. Čujem da spavaš u Dubaju, da si na smeni u Singapuru. Pričaju da kupuješ haljine u Hong Kongu i nakit kod Tiffany-a na 5. aveni. Više ne mirišeš na reku, nego na aerodromski duty free shop. Najzad možeš da kupiš Cabochard, Guerlain, First Opium, sve one mirise koje si toliko želela i da pušiš dugačke cigarete od 100 milja, da ih pališ zlatnim upaljačem. A na Savi, sećaš li se? Kad bi nam nestalo šibica, održavali bismo večnu vatru žar na žar. Avioni često preleću Adu. Tada pomislim, možda si u nekom od njih i za svaki slučaj mašem. A ti baciš li nekad pogled dole na nas? Ili možda nemaš više ni za to vreme? Ja sam dobro. Život je nekako sve kraći, godine lete, meseci brzo prođu. Samo dan kao da nema kraja otkad tebe nema na Savi. U ovom malom oglasu traži se čovek koji je napisao ovo pismo.